Dnevni horoskop, 26. dan maja 2024. Ovan, nije loš dan, ali veoma naporan. Nemogućnost da se koncentrišete na jednu stvar, morate rešiti nekoliko pitanja odjednom, razmišljati i o svojim i o tuđim poslovima. Prilično je naporno, ali dobro se snalaziš. U svemu što se tiče posla pomaže iskustvo. Zahvaljujući njemu donosite ispravne odluke. Ali u ličnim odnosima bolje je osloniti se na intuiciju. Zahvaljujući njenim savjetima razumećete dvosmislene situacije, učiniti pravu stvar i razumeti šta muči vašu voljenu osobu. Veče je pogodno za porodične stvari. Postoji prilika da pomognete voljenima i podržite ih. Posao. Danas ćete biti inspirisani novim idejama i spremni da preuzmete više odgovornosti. Ali slušajte reči drugih ljudi i ne pokazujte previše inicijative, danas ćete morati da uradite nešto sasvim drugačije od onoga što ste prvobitno planirali. Mnogi od vaših planova će morati da se menjaju nekoliko puta dnevno. Odložite važan razgovor ili apel zvaničnim vlastima za drugi put, danas je malo verovatno da će vam doneti bilo kakvu korist. Zdravlje. Ovog dana morate obratiti pažnju na svoje zdravlje, mogući su problemi sa kardiovaskularnim sistemom. Također, danas ne bi trebalo da posećujete kozmetologe, šminkere i druge specijaliste, postoji velika verovatnoća da dobijete rezultat koji nije onaj koji ste očekivali. Vredi više pažnje posvetiti jednostavnim kućnim kozmetičkim procedurama, pripremajući maske za lice i kožu glave od prirodnih sastojaka. Ljubav. Danas bi ovnovi i njihovi najmiliji trebalo da budu pažljiviji u odabiru tema za razgovor i reči kojima će izraziti svoje osjećanja. Atmosfera ovih dana vas zbližava, ali i povećava ranjivost i može povećati razdražljivost od sitnica u svakodnevnom životu. Opasno je postati jedni drugima suzavac i lični psiholozi. Bik. Prva polovina dana je pogodna za bilo kakve korisne aktivnosti. Dobro se slažete sa onima koji vam pomažu, uvek znate kome možete da se obratite sa zahtjevima i kome ne treba da smetate. Pokušajte da rešite važna poslovna pitanja pre ručka, kasnije će to biti teže, a pojavit će se i neki novi zadaci i ciljevi. Druga polovina dana biće puna kućnih poslova. Ovo je pravo vreme za kupovinu. Nije vam potrebno mnogo vremena da pronađete nešto što će zadovoljiti vas i vaše najmilije. Moći ćete da pripremite prijatna iznenađenja za sve do kojih vam je stalo. Posao. Morat ćete naporno da radite da biste postigli veliki uspeh u karijeri. Biće vam teško da se koncentrišete na tekuće poslove jer će vas nešto stalno odvlačiti od posla. Ako možete pokazati svoj trud i uporan karakter, onda vam je uspeh zagarantovan. Pokušajte da ne namećete tuđe obaveze sebi i isključite sve lične sastanke. Zdravlje. Ovog dana ćete verovatno mnogo brinuti o poslu ili ne, što znači da vašem telu neće biti lako. Pokušajte da se nekako smirite, pazite na svoje živce. Ljubav. Bik, kada počnete da pričate na jednu temu, odjednom preskačete na drugu ne završivši prethodnu. Da biste obnovili međusobno razumevanje sa voljenom osobom, pokušajte da doslednije izrazite svoje misli. Usamljeni bik danas može biti sanjivo raspoložen. Blizanci, možda ćete se danas osjećati malo razdražljivo ili neodlučno. Pokušajte da pronađete načine da se opustite i smirite svoje misli. Posao, mala neprijatnost na poslu se nazire danas pa neće biti toliko opušten dan. Bilo bi dobro da se pripremite jednim setom joga vežbi kako biste dan izdržali na povoljniji način. Ne dopustite da sitnice utiču na vaš način razmišljanja i vaš rad jer sve je ovo prolaznog karaktera. Zdravlje. Dobar dan za post, mršavljenje, vaš trud neće biti uzaludan ako jedete samo zdravu hranu. Ovog dana možete biti iznenađeni vestima ili novom tehnikom koja će poboljšati vaše blagostanje i raspoloženje. Slobodno koristite tuđe savete, ovoga puta će vam koristiti. Ljubav. Danas, blizanci ne bi trebalo da gube vreme ako se nadaju da će oživeti prethodnu romancu ili dugogodišnju ličnu simpatiju ili dostići nove prekretnice u svom ličnom životu.
Prvi važan korak na ovom putu može biti njihova sopstvena meka inicijativa, na primjer pismo ili nenametljiv poziv u zajedničko društvo. Rak. Dan je pun važnih zadataka, ali nema ni najmanje sumnje da ćete ih dobro rešiti. Staro iskustvo se često ispostavlja korisnim, zahvaljujući njemu ne pravite ozbiljne greške i brzo postižete svoje ciljeve. Često vam u poslu pomažu ljudi od kojih niste očekivali ovako nešto. Moguće je da ćete promijeniti mišljenje onima koje ste ranije podcenjivali. Možete naučiti nešto novo, brzo se sećate svega važnog, izvlačite prave zaključke iz rasutnih činjenica. Verovatno vam novo znanje neće odmah trebati, ali nećete ništa zaboraviti. Posao. Imate šansu da potpišete važan ugovor ovaj put, pa bi bilo dobro da razmislite o još nekoliko saradnika koji bi svakako bili od pomoći ovaj put. Jedan lav bi vam u poslu bio velika podrška, jer je to neko ko je dovoljno dugo u poslu kojim počinjete da se bavite. Zdravlje. Morat ćete da proverite primljene informacije i reči drugih ljudi. Danas možete verovati lošim savjetima, a da to ne znate. Stoga, proučite primljene informacije i nemojte žuriti da naučite nove tehnike lečenja. Pijte više tečnosti, čak i obična voda danas će značajno poboljšati vaše blagostanje. Ljubav. Danas bi crna mačka mogla ponovo da trči između rakova i njihovih partnera. Međusobnu iskrenost i toplinu mogu ometati uporne predrasude, stare pritužbe i dugogodišnje sumnje. Zvezde preporučuju odlaganje poznanstva, zabavljanja ili dalje smanjenje fizičke ili psihičke distance. Lav. Možete postići nemoguće. Danas pokazujete takvu odlučnost da možete ukloniti sve prepreke sa svog puta. Teško da će neko pokušati da vas zaustavi. Ako ima tako hrabrih duša, uskoro će se kajati. Ne samo da postižete svoje ciljeve, već i pomažete svojim prijateljima i dugogodišnjim saveznicima na mnogo načina. Zahvaljujući vašoj podršci, neke sjajne ideje će biti realizovane. Putovanja idu dobro. Ako danas sa voljenom osobom krenete na kratko putovanje, to će svakako koristiti vašoj vezi. Posao. Danas morate da saznate šta tačno vaš šef misli o vama kao vrednom ili ne baš vrednom zaposlenom i osobi. Možda će vam takve informacije pomoći da razumete šta se dešava na vašem radnom mestu i donekle poboljšate situaciju. Zdravlje. Ovog dana ćete moći da poboljšate svoje zdravlje pod uslovom da izbjegavate ekscese. Ne izazivajte hronične bolesti i pazite na alkoholna pića, danas su verovatni skokovi pritiska i pogoršanje blagostanja. Ljubav. Ovaj dan će ljubiteljima lave vratiti dobro raspoloženje. U zavisnosti od situacije u kojoj se nađu, vratit će im se samopouzdanje, vera u ljubav ili poverenje u partnera. Uprkos nekim štucanjima izazvanim spoljnim smetnjama, ovo je odličan dan za romantičan sastanak. Devica. Na početku dana morat ćete da brinete. Može doći do nesrećnih slučajnosti, neočekivanih kažnjenja u poslovanju i poteškoća koje se ne mogu odmah prevazići. Vremenom se povećava uticaj pozitivnih trendove. Podrška zvezde postaje sve uočljivija, češće imate sreće. Popodne je pogodno za porodične stvari. Raduje me komunikacija sa rođacima. Možda postoji razlog za odmor kod kuće, proći će odlično. Verovatno su pokloni i prijatna iznenađenja. Neki predstavnici znaka će dobiti vesti kojima su se radovali. Posao. Danas nećete moći da se koncentrišete na svoje dnevne aktivnosti. Sredinom dana očekuju vas mnoge nezaboravne promjene, koje će biti i pozitivne i negativne. Profesionalno imat ćete nove mogućnosti. Pokušajte tokom dana da primetite znakove koje vam sudbina šalje i na vreme iskoristite situaciju. Zdravlje, apatija i slabost mogu biti karakteristični za vas početkom ove nedelje. Međutim, pred kraj, vaš život će biti ispunjen srećnim trenucima, uzbudljivim putovanjima i divnim ljudima. Bilo koja opuštajuća infuzija će vam pomoći da se nosite sa slabošću, dobre su tinkture od nane ili hajdučke trave. Ljubav. Harmonična astrološka pozadina dana pomoći će devicama da se izbore sa bluzom voljene osobe. Nežne reči, pokazivanje brige i napetost između vas je nestala kao rukom. Za neudate device, dan će biti uvod u drugi, bogatiji i srećniji život.
Vaga, povoljan dan sa poslovnog stanovišta. Može biti korisno vratiti se na ono što je jednom propalo, ovog puta ćete imati priliku da postignete željeni rezultat. Neke vage će pronaći izlaz iz teške situacije i dobit će odgovore na pitanja koja ih dugo muče i zbunjuju. Druga polovina dana je pogodna za komunikaciju sa starim i novim poznanicima. Odnosi sa voljenima će se primetno promeniti na bolje. Ovo je dobar dan za razgovore o zajedničkim poslovima i planovima. Neće biti nesuglasica, sve će biti dogovoreno. Posao, moći ćete da nađete zajednički jezik sa kolegama. Zdravlje, danas su unutrašnji resursi i imunitet najbolji, a u kritičnim situacijama telo je sposobno za prava čuda. U tom smislu, dan je savršen za operacije ili druge važne medicinske procedure. Ljubav. Danas je za ljubitelje vaga preporučljivo da budu oprezni u komunikaciji, to može dobiti neprijatan emocionalni prizvuk ili ih naterati da pokrenu pitanje koje bi želeli da izbegnu. Ovo je dobar trenutak za razgovor o bilo kojoj osjetljivoj temi, pod uslovom da između partnera postoji potpuna intimnost i poverenje. Škorpija. Pokušajte da ne izgubite ravnotežu, bez obzira na to kako se dan odvija, ne brinite o sitnicama i ne podležite provokacijama. Ovo je posebno važno ujutru, jer će emocionalna pozadina u ovom trenutku biti posebno intenzivna. Vremenom će se povećati uticaj pozitivnih trendova, osjećat ćete se mirnije i samopouzdanije. Druga polovina dana je pogodna za dovođenje stvari u red, rešavanje nekih pitanja koja su dugo zahtevala pažnju i dovršavanje započetih stvari. Uzmite si vremena, obratite pažnju na male detalje. Posao. Danas se škorpije suočavaju sa danom otkrivenja. Ispostavilo se da će vaše kolege ili pretpostavljeni obični zaposleni koji se uvek konsultuju sa vama, dele vesti i pokazuju svoju ljubaznost, pokazati pravu suštinu. Verovatno im se baš i ne sviđate. Negde ste napravili ozbiljnu grešku, a moguće je i više od jedne. Stoga su sada pomalo oprezni prema vašem radu. Međutim, to ni na koji način neće uticati na sam rad. Biće ljudi koji mogu da se zauzmu za vas ili da vas verbalno podrže. Zdravlje. Dozvolite sebi da se bavite sportom i fizičkom aktivnošću, to je ono što će vam koristiti ovog dana. U prvoj polovini dana ne treba biti lenj i piti puno tečnosti, to će negativno uticati na vaše blagostanje. Zvezde savjetuju da obratite pažnju na stanje kose i noktiju, to će vam pomoći da se nosite sa poteškoćama i osjećate se odlično. Ljubav. Zvezde savjetuju škorpionima da ovog dana ne žure. Probleme koji nastaju sa predmetom vaše strasti treba rešavati dosljedno, bez narušavanja logike događaja. Slobodne škorpije danas mogu dobiti toliko mogućnosti da započnu nove veze da mogu postati zbunjene njihovim obiljem. Strelac, slobodno recite šta mislite. To je ono što će vam pomoći da pronađete nove pomagače i saveznike i da se sprijateljite sa ljudima koji vam se dugo sviđaju. Oni koji ne dele vaše gledište jednostavno će radije da se drže podalje i neće vas sprečiti da postignete svoj cilj. Dan obećava zanimljive ponude za strelce koji trenutno traže posao ili bi želeli da povećaju prihode. Zvezde ne obećavaju lak novac, ali ni od vas neće zahtevati nikakve nadprirodne napore. Znanje i iskustvo stečeno ranije će svakako dobro doći. Posao. Nešto vas iscrpljuje, ali je ipak vredno da se potrudite na ovom polju, jer nagrada svakako može da dođe u obzir. Dosta su se neke stvari kod vas krčkale pa je ovo idealan dan da se to i realizuje. Imaćete dovoljno elana za nove pobjede koje već duže vreme priželjkujete. Novac svakako zagarantovan pa budite široke ruke i poklonite deo kako bi energija i dalje nastavila da kruži. Zdravlje. Bavite se sportom ili jogom. Ljubav. Zvezde preporučuju da strelac u komunikaciji sa objektom vaše strasti danas, više nego ikada, treba da prati njihove reči i postupke. Usamljeni strelac, pokušajte da budete filozofski prema mogućim neuspesima. Jarac. Dan kada je posebno važno da ne zaboravite na svoja obećanja, da ne kršite dogovore i generalno se ponašate tako da vas niko ne može optužiti da ste nepouzdani i neodgovorni. Ne ide sve kako ste očekivali, ali uopšte nije potrebno radikalno menjati planove, dovoljno ih je samo malo prilagoditi.
verovatno su važne vesti. Najčešće se ispostavljaju kao prijatno iznenađenje za vas, ulivajući poverenje da će sve ispasti dobro. Popodne je vreme za inspirativne sastanke i poznanstva od kojih mogu da počnu ozbiljne i važne veze. Posao. Dovoljno ste se edukovali za posao koji ste spremni da obavljate i koji će vam doneti satisfakciju u novcu. Umete dovoljno dobro da ocenite celu situaciju, pa se veće greške ne očekuju. Neko je od vaših kolega opterećen što se novca tiče, a vas gleda kao rivala, pa bi bilo dobro da se na nekom nivou integrišete isključivo sa pozitivnim osobama. Zdravlje. Slušajte svoje telo. Nemojte se previše baviti fizičkim radom, moguće su povrede i nevolje, posebno u prvoj polovini dana. U ovom trenutku dajte prednost mentalnoj aktivnosti ili radite papire i dokumente. Druga polovina dana bit će uspješna za one koji se bave sportom ili planiraju izlazak, ljubav će vam pomoći da pronađete opuštanje i smirenost. Ljubav. Lak uspjeh može da vam okrene glavu u ovom trenutku, ali u budućnosti je korist od toga sumnjive. Zvezde smatraju da je sigurnije pridržavati se pravila i standarda. Naprimjer, nemojte se upuštati u avanturu dok se pravni put ne isproba ili ne menjajte svoje ideale pod uticajem nove atmosfere. Iskušenja će se pojačati van kuće u kontaktu sa strancima. Vodolija. Ako imate nešto važno na umu, ne gubite vreme. Bolje je da se bavite ozbiljnim stvarima u prvoj polovini dana, kao i da razgovarate o ozbiljnim pitanjima. Čak i ljudi koji su ranije bili zainteresovani samo za svoje mišljenje pažljivo će vas saslušati. Neki vodolije će moći da ubede dugogodišnje protivnike i privuku na svoju stranu skorašnje rivale. Bolje je ne planirati ništa posebno za drugu polovinu dana. Ovo vreme je pogodno za opuštanje i oporavak i obavljanje jednostavnih stvari koje i dalje zahtevaju pažnju. Posao. Danas će mašta vodolije biti na visokom nivou. Povezujući ga sa rešavanjem radnih problema, moći ćete da pronađete nestandardna rešenja i izaberete elegantne poteze. Očekujte uspeh i novac, kreativno pristupite svakom radnom zadatku, razvijajte inovativne ideje među svojim kolegama i partnerima. Budite pažljivi na detalje. Zdravlje. Uzmite si vremena, posebno kada vozite, vaša reakcija danas može biti sporija nego inače. Izbegavajte jaka pića i budite oprezni sa lekovima, jer postoji verovatnoća da će imati neželjene efekte. Dan je dobar za miran odmor, tihe šetnje, čitanje i opuštanje, posetu bazenu. Pokušajte da ne preopterećujete stomak teškom hranom. Ljubav. Ovog dana možda će vam se lik voljene osobe otkriti na potpuno nov način. Da li će ovo iznenaditi ili zadovoljiti zavisi od vaše tačke gledišta. Usamljene vodolije neće biti razočarane ako preuzmu više inicijative u svom neposrednom krugu. Ribe. Pokušajte da izbegnete duge razgovore i besmislene rasprave. Usredsredite se na korisne stvari, danas imate moć da učinite mnogo dobrog za sebe i za druge. Moguće su neobične ponude saradnje. Procenjujte ih realno, bez želje, inače rizikujete da budete vođeni tuđim iluzijama i uzalud gubite vreme i trud. Druga polovina dana je vreme za važne razgovore sa voljenima. Pokažite da ste ozbiljni. Treba biti oprezan sa šalama, mogu delovati uvredljivo. Posao. Ribe će se danas uočiti sa velikim brojem stvari koje treba da urade i beskrajno dugotrajnim procesom donošenja odluka, a sve zato što stvari činite previše komplikovanim. Najbolje će funkcionisati one u kojima je sve već odlučeno za vas i samo treba da delujete. Da biste danas privukli uspeh i novac, pokušajte da uradite unapred smišljene zadatke, mehanički posao i završite zadatak pod tuđim vođstvom. Ne bi trebalo da preduzimate samostalan posao, bilo kakve odgovorne i sudbonosne korake, niti nove projekte. Zdravlje. Čuvajte se pretjeranog rada, danas srce i vaskularni sistem mogu otkazati. Da se to ne dogodi, pokušajte da se pravilno odmorite i koristite lečenje lekovitim biljem i zdravim napitcima. Tople kupke će također biti korisne, posebno sa umirujućim mešavinama ili prijatnim dijelovima za tuširanje za smirivanje nervnog sistema. Ljubav. Za mnoge ribe danas je možda najpovoljnije vreme da se još više zbliže sa voljenom osobom. Da biste to uradili, pokušajte da zaštitite jedni druge od poteškoća.
Ako ste i dalje slobodni, postizanje vašeg životnog cilja imaće pozitivan uticaj na vaš lični život.